Bila sam na još jednom projektu, Korak do posla, gde sam išla u zelenilo. Ovo mi je druga šansa, pa nadamo se nečemu. Ovako o svojim pokušajima da pronađe posao govori Anita Kočić, jedna od 20 mladih polaznika radionice koja je danas održana u okviru projekta Podrška Romima na putu ka samozapošljavanju. Projekat realizuju Razvojni centar Mreža iz Niša i Romsko udruženje Opre Romalen iz Pirota. Ono što želimo da postignemo realizacijom ovog projekta je da najpre informišemo mlade Rome šta znači preduzetništvo, šta znači biti preduzetnik, da li je to neki put koji je dostižan samo nekima ili to mogu apsolutno svi da postignu koji žele. Mi ćemo prvo imati obuke o preduzetništvu, šta znači preduzetništvo, koje su administracije koje svaki preduzetnik treba da ispuni. Onda radit ćemo na definisanju poslovnih ideja i na obučavanju za izradu biznis planova. Znači, polaznici bi trebali sami da nauče kako da napišu biznis plan. Projekat se sprovodi u okviru programa unapređenja i zaštite ljudskih i manjinskih prava radi unapređenja položaja i statusa Roma i Romkinja u Republici Srbiji za 2018. godinu, a finansijski je podržan od Kancelarije za ljudska i manjinska prava Vlade Srbije. I krajnji cilj je da se što više iskoriste podsticajna sredstva od strane Nacionalne službe za zapošljavanje ili drugih donatora, a većim apliciranjem od strane mladih Roma i Romkinja. I eto, koristim priliku da pozovem sve mlade Rome i Romkinje koje žele da čuju više o ovoj temi i sva udruženja Roma da se priključe ovom projektu i da zajedno radimo na podizanju kapaciteta u ovoj oblasti. Šta kažu polaznici radionice? Trenutno radim na javnim radovima ovamo u Romskoj Mali, na čišćenju i održavanju. Niste zaposleni nigde? Nisam zapošljen. Šta očekujete posle ovoga? Da li ćete pokrenuti neki posao? I kako? Pa, pravo da vam kažem, ne znam šta ću da pokrenem. Ali ove radionice će vam pomoći, pretpostavljam? Pa, pretpostavljam da će da pomogne nešto. Verice, da li radiš negde? Ne, nigde ne radim trenutno. Si radio nekada negde? Pa jesam, prošle preprošle godine ovde u romskom naselju na javnim radovima. A šta to očekuješ od ove radionice? Pa, očekujem nešto, možda da pokrenem nešto u budućem, neki posao i tako. Kozmetičarka sam, šminker, frizer. Ovde sam zato što mislim da možemo da pokrenemo neki posao i to vrlo znači. Znači Romima, inače koji nemaju posao, a hteli bi da se bave nečim, bilo kojim poslom. Ovde smo došli da ovaj trening u stvari mnogo znači i nadam se da će da neki bolje razmišljaju o tome da pokrenu svoj posao. O tome šta im se sviđa, šta ih motiviše, šta vole, to je najbitnije. Projekat je danas započet u Pirotu, a bit će proširen na Niš i Leskovac. Nakon obuka polaznici radionica će imati dalju mentorsku pomoć tokom pokretanja poslova.